Iznad Prizrena, ali i Štrpca i Tetova uzdiže se Šara, planina koja se proteže u dve države. Šara već vekovima hrani i ljude i brojna stada u Srbiji i Makedoniji, koje podjednako svojataju i šarsku ovcu, i šarski sir, i šar planinca, po kojima je znana ova planina. Navali se šar planina, hajde i obori tri ovčara. Šara je više od pola godine prošarana brojnim stadima, koja izdašno hrani. I ona ne pita čije su ovce, da li makedonske, albanske, goranske ili srpske. Tri ovčara, tri čobana, hajde tri ovčara, tri čobana. Je li ovo vaše stado? Naše. I koliko broji ovaca? Pa ima oko 350 komada ima. Ima li ko više u ovom kraju? Ima, jedan ima preko 500-800 komada ima. Mi smo drugi pored ovde u selu. A to selo koje se ugnezdilo ispod same Šare zove se Brod. Većina ovdašnjih ovčara imaju bačila, odnosno katune na Šari. A kada izlazite u proleće na bačila? U proleće posle Đurđevdana izlazimo. A kada se vraćate? Vraćamo se tako negde oko Mitrovdana. Kada ne obezbede dovoljno sena za zimu, ovčari ostaju na Šari i duže od Mitrovdana. Teramo ovce kad bude snega do koljena, kad bismo počeli da hranimo ovce, mislim u jesen, i doterujemo ih ovde i ovde ih čuvamo. Po ovakvom terenu? Po ovakvom brdu. Pa ovo je više teren za divokoze nego za ovce. Divokoze, pa i naše su ovce malo slične kod divokoze, šarske ovce su. A ima li divokoza ovde? Ima koliko hoćeš, ali danas nemamo divokoza. Zbog kiše? Zbog kiše sigurno. I čovek je ovde ponekad kao divokoza, koja od ovih brda želi da otme što više da bi preživeo. I on i stada. Vidiš ono drvo gore? Da. Od ono drvo sve naniže, to sam sve to kosio ja. I skupljao za grebulja bi doneo od ovo žuto drvo ovde. Vidiš ovo drveće žuto? Da. I tu sam tovario konji i pokraj reke nosio sam seno. Ali kad je bilo, mislim, stoke kad je bilo imano mnogo ovde. Pa koja je to visina gore? Pa to je velika visina. Strmo je visina i kamene i koze, možda te ubiju, ali mora zimnica da se sprema. I tako. Zimnica za šarsku ovcu je seno, a za ljude ovo je glavna zimnica. Šarski sir, nadaleko čuven, kao što je čuveni pratilac stada na Šari. Pas za koga se veruje da potiče sa drenog Tibeta i da je stigao na Balkan sa legijama Aleksandra Velikog. Šarplaninac. Jesu li ovo pravi šarplaninci? Jesu. Ima i nešto i mešano, melezi. One zelene su pravi, ona otišla je malo napravna ruda, ona keruša, ona je mjeles malo, a ovi su pravi šarplaninci. I kakav je to pas? Je li veran? Je li odan? Veran samo tako, 24 sata on je na noge. I tako. Je li dobar čuvar? Čuvar samo takav, šarplaninac, čuven je on za čuvanje ovce, samo takav. Je li hrabar pas? I hrabar. Imao sam više puta suhove sa vukovima. 2 su vuka, mislim, udavili na mesto. I tako. Kako se ponaša u borbi? Ili ide do kraja? Ide do kraja, izdrži do kraja. Ili biti ili ne biti, takav je.